Bilo je više kritika u vezi sa javnom higijenom u gradu. Obično naši ljudi kažu da nam je grad prljav, što jeste tako, i zbog toga je Medijana uvela treću smenu, dakle prvi put, ja nisam znala da do sad nije bilo treće smene, mislila sam da je nekada bila pa je ukinuta, međutim kažu u Medijani nikada treće smene nije bilo i verujemo da će sada, kada i noću ljudi rade, prazne kontejnere, rade svoj deo posla koji naravno se radi i danju, ali danju nekako ima se utisak i teže zbog zaustavljanja saobraćaja i gužve koja se pravi zbog velikih ovih smećara koji prolaze kroz grad. Verujemo da će grad biti čistiji. Nećemo davati nikakve rokove, ali daćemo do 2, 3, 4 meseca da vidimo da li će zaista grad biti čistiji. Verujemo da hoće. Lepo je to što imaju monitoring, što mogu u svakom trenutku da vide i popunjenost kontejnera, i gde su im ekipe, i da li su svi radnici tu na terenu, kako rade, ali opet kažem, treba im dati šansu da isprave ono što nije bilo dobro, tu smo da iskontrolišemo, tu smo da kažemo ono što nije dobro i naravno da kritikujemo, naravno i da pohvalimo ako sve bude dobro, to će pre svega naši sugrađani reći, da li je dobro ili nije, verujemo, a idu nam i praznici, da će grad biti lepši, čistiji, uredniji, ne samo zbog naših ljudi koji žive u ovom gradu, već i zbog turista koji se najavljuju ovih dana i koji će boraviti ovde u vreme novogodišnjih i božićnih praznika.